ko gore radi, zato što on kad sebe krene opravljaju na neke stvari, ja ne znam, ili se on ne znam izrazi, ili ja ne znam, jel on neke stvari radi neke mišljeno, ili sve neke mišljeno, ja već dva dana razmišljam o tome, ili su neke stvari namjerne, ili on stvarno, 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 Sve što tome, ti pričaš apsolutne gona, pričaš apsolutne gluposti, ja sam isto ovako, kako sam pričao s Mićom, hiljadu puta pričao s njom, tako da to nema. Ali jedno kad ti pričaš sa mnom o tome... Da, a drugo je kad pričam Miću isto tako, to što sam rekao. Drugi... A uopće me ne interesira, ja nemo, evo dok mi ona priča, ja ću sjest, pa kad ona završi, ako imaš kako još pitanje za mene, slobodno mi ga postavi. Evo, tu sam ja. Dobro, ja nije lijepo. Dođi mami, dođi mami, dođi mami, mami. Mami, kaže, pa to mi je sad što ja da završim, ja kažem, ne mogu da izdržim. Da, to je bilo pitanje ovo, što nije bilo pitanje, što je rekao. Ja ne znam što je to bilo, malo što nisam to objasnila, ali mi je to apsolutno. Možete malo glatke, ima jedna veza ovdje, nije bila paravan izašto, niti kako tjera mi nata, ja sam nekako kako se može nekome tjerala imati, ja osim imati ranu, neki čaru, ja nisam ništa nisam sreći, ali ja sam rekao, ponovit ću opet. Zato što ovako, razumije pitanje, to pitanje je bilo postavljeno prije dva dana. Znam, zato što u tom periodu kad sam ja spavao u istom krevetu, to je bilo znamak kad sam ja prekinula svoju vezu sa tom. I on je tad bio prekinuo svoju vezu sa Minom i znam sami što se dešavalo iz njega Mine, kako je ječe se padale, da su, ne znam, udaranja gluposti. I mi smo bili mjesec danas spavali zajedno i konstantno svaku noć pričali o njemu, o Mini, o mojim odnosima ovdje, šta naši doma misle, kako se gleda na to i kako to. I mi smo rekli da mi najbolje da mi jednostavno kod sebe, ne bude da mi nije u kakvim odnosima, više nije u kakvom jednom ovdje u realitiju, zato što koju god vezu da smo mi imali, je bila katastrofa. Znači katastrofalna. I on i ja smo se privezno ponašali užasno, i naši partneri isto tako da se više prijatelji, ajmo biti sami do kraja realitija, normalno ovo sve da proguramo, što smo rekli sad prije. Koji se prijatelji to tako dogovarali? Pa nije to bio dogovor, evo pružam ti ruku pa da se dogovorimo. Neko kao, ajmo za naše dobro, onda za inatima, ali ja nisam rekla ni ja sam to rekao. Ona to, evo, nadovezu mi se, evo, ona ručno sad već kretu. Evo sam ću. Sad ću raditi. Iza njegovog kreveta ovolka bubiča. Zvuči. Nasredno. Pa znate šta se mi priča s tom krevetom? Ja sam neko koji je 24 časa s tobom bavila, o tome ti pričamo o težini njegovih reči. Pa ja znam. Ali ja imam bolje cipelice, a njena to.
doma, tako da kažete. On kaže, ti si degener, pa ne možeš ti mene da prijebeš. Razum, i tako te fora, degensko. Da, ja u svojoj glavi sam napravio... Dolaze djevojka, one kanadjanke, žute, žute jakna i dobre farmerke, isto kao lepa, kolutka lepa. Mi smo samo prijateljski povezani. A on dolaze na stan, a on je... Ja, pa gdje si ti? Da, ono što sam se ja prvo izrazio. Ja kažem, žile ti dječko? Da, a ga puno voliš? Da, ja ljubim čika piku. Uđi unutra. Ona uđi unutra. I ja se žele. A žele kaže, brate, ja ću nju da ženim, ti da nam budeš. Ja sam... Kulava! Ali to uopšte ne umanjuje tvoju krivicu. Kulava! Ja želim, mogu ja da ostanem kod tebe, samo da objasnim devojci kako idu s vami. Pričam o onome što sam ja izgovorio. Pričaš o onom što sam ja izgovorio. Ja izađem iz kuće. Pa kako, daj mi da ti kažem kako. Pitaš tu ono što sam ja izgovorio. Stani, care, ti kako njoj kažeš inat, onda to vajda treba da osjeti taj inat. A ne kažeš inat njoj, samo ti kažeš. Ma po čemu? Ma po čemu bi ja to trebalo osjetit? Po čemu, ako mi prijete? Po čemu bi ja trebalo osjetit? Važno, kazat ću da sam ja to bio, samo sam se ošinio, a ja je gledam. Ja sam se prvo pomirila stranom, kakav i nato? Da, ali on tebi tera onda i na cvinom, verovato da ti njemu smorala da teraš i na cvinom. Ja nisam nju spomenuo. Ja sam se prvo pomirila stranom, pa što? Ovo nema logike. A ima logike, ne da mi se ovo mala. Pa znaš gdje je žile, ja kažem, evo ga tu pored. I on tebi je žina da se pomiri sa minom. Ja kažem, pa on je neozim. Što ti vize ja imam? Kako, jer sam ja nju spomenuo da je on neđe, to niste skladni. Pa kako, ti nije mene to vidi? On je spavao sa mnom, ja? To je tvoj prijatelj, pa ti ga bolje znaš nego ja. Ti si da je skristo, to kaže. Pa što ti obiće, kaže da će da mi ženi? Ne, ali si ti prvo spravo, pa oni se nadu da bi si drugo. Ja ti nikad ne bi preporučio tako da će. Ne, a on kaže da je opa, ona se zaljubila klinka, da vrti zvala. Pogrešio. Čekaj. Hoćeš da ti kažem kako se zove? Ja sam rekao, u ovom jednom dogovoru. Šta misli? Ne znam, bravo sam, smrt da muzeš. Noseta je onako, bio profesionalcu Leon. Ti voliš i zaljubljena si u Prana, ja volim i zaljubljena sam. Pogledaj, pun pogledaj. Jean Reno. Ja, kroz priču sa Mićom, znači kroz priču sa Mićom, kažem, ona kad se pomirila sa Pranom, dve stvari sam ja pogrešno dobila. Hoćeš kurac usta. Ono je vozi s njim, ja smo pričali o Sanji, o Aleksandri, o Mini, o ne znam čemu, pa o prijateljske. Inače kad pričam s njim imam tenziju, ko kad pričam sa tobom. Tako da se